Izrendala sam kuvani krompir i šargarepu. U činiju sam stavila prvi sloj od krompira, posolit ću ga i dodat ću kečap. Drugi sloj od šargarepe posolit ću i dodat ću majonez, posni naravno. Pravimo posnu salatu. Stavila sam sloj obarenih špageta i posipam kečapom. Sljedeći sloj stavila sam kukuruz šećerac i posipam majonezom. Stavljam tunjevinu. I preko toga kečap. Sljedeći sloj stavljam testeninu. I preko nje majonez. Stavila sam preostalu šargarepu. Sad dodajem iseckane kisele krastavčiće. Majonez. Preko toga sipam grašak obareni. I ponovo majonez. Malo. Sam preostali krompir. I dodajem opet malo majoneza. Dala sam preostale krastavčiće. Ponovo ću staviti malo majoneza. Preostali kukuruz šećerac. Ređajte slojeve kako god želite. Salata je gotova.